Drago mi je da mogu u ime grada da vas pozdravim, da poželim dobrodošlicu, naročito ljudima koji su došli kao naši gosti iz Republike Srpske, Crne Gore, Severne Makedonije i iz drugih gradova. Istovremeno želim da se zahvalim predsedniku Privredne komore što je sve nas iz lokalnih samouprava Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrov ubedio u ovaj ambiciozni projekat koji sada pokazuje da zaista ima svrhu. Jer Privredna komora Pirota, koliko ja znam još uvek u tom komorskom sistemu Srbije, je jedina ugovorna okružna komora pored obavezne Privredne komore Srbije i regionalnih centara. I to jeste izgledalo pre dve godine ambiciozno, ali mi smo želeli da vidimo kakva je krvna slika naše privrede i kao što vidimo iz ovog filma, krvna slika je dobra, ima dosta krvotoka, a veoma mi je drago što je uspostavljeno i dosta konekcija sa strane, što će sigurno našoj privredi pomoći i dalje. Sve to pokazuje u stvari da kada pravog čoveka postavite na pravo mesto, kada izaberete lidera, onda vam je sve lakše. Zato još jednom želim da se zahvalim svima koji ste ovde, ali posebno predsedniku komore i želim da privredna slika grada bude što je moguće bolja sledeće godine i za tri, kao što reče Dragan, i da napredujemo kao što smo napredovali u zadnjih deseta godina, dakle ka vrhu Srbije, jer mi se ne zadovoljavamo time što smo prešli nekih 100 mesta napred, nego želimo da budemo u samom vrhu. Hvala vam i privrednicima želim mnogo uspeha i nadalje u novoj privrednoj godini. Hvala još jednom.